zašto dolazi do upravljanja? Zašto imamo potrebu da nešto upravljamo? U principu čovjek bi hteo da radi ono što voli da radi. Međutim, u životu to nam nije uvek dato. Neke stvari radimo sa voljom, neke stvari i moramo da odradimo. Pogledajmo sada gde se javlja suština menadžmenta. Promene su te koje nas teraju da nešto preduzimamo. Znači, svaka promena stvara probleme. Probleme moramo rešavati. Faza rešavanja problema je polje gde mi donosimo nekakve odluke. Upravo to, u tom trenutku mi upravljamo razno raznim procesima. To se, razume se, odnosi i na svoj lični život, svakodnevne promene u životu, u radu i u kompaniji. Međutim, promene mogu da budu i velike kad se radi o profesionalnoj delatnosti. Znači, trebamo upamtiti da je suština menadžmenta u promenama, to jest u donošenju odluka. Doneti odluku ne znači ništa ako je ne sprovedemo. Mi neki put kažemo, dobro, neću danas da donesem odluku. Time što smo rekli da neću da donesem odluku, mislimo da nismo doneli odluku. Međutim, to nije tačno. Mi smo doneli odluku da ne donesemo odluku. Znači, mi smo se odlučili da ništa ne preduzimamo. To je u osnovi opet odluka.